pomocno. Jeduša slovenska, ja sam Jugoslovenka. Oči su mi moji Jadransko, kosti su mi glaske pomocno. Doktore, doktore, zadnji broj, koji si stavio? Nam tebe štitio uvijek, samo da ti normalno. Ti nisi normalno. Ti da sve u kući, to si ti. Aj ti smenje zbana hvala. Ja se bajke. Doktore, ti mi donosiš sreću. Dušo, evo, telo, evo, sve crno na velo. Po ponos, evo, ti, udari muzik. Šest komada, nemoj da nanjušim da ste me zakinuli jedan šeto. Baci još jedan gore, gratis. Šta radiš? Vraćaj to tu, ubiću. To je dobro, zadat ćemo film. Odležat ću te, odrobijat ću te. Sredio sam ti ljubljenje, skoro sam imao mi onda sa vanjom. Ono što nisi, ej, što nisi sam mogao srediti, ja ti sredim. Da će piva doći? Reci sam, voli bratno. Voli te brat, najviše te volim. Ti si meni brat. Da će piva doći? A meni reš guzda da. Pare kupimo. Ima Danilo. Da će piva doći? Uće od Danilo pare da nam kupimo. Neću od nje ni zraka. Ajde će doći još. E, odmah mi daj 1000 ovdje da ne bi napravio problem.